Інституції культури і образування у нішу окупили сусе око єдинственок проєкта «Младих амбасадора культури». Ідея є, да джаці студенти своїм вершняцима говори о культурним дешаваннями і маніфестаціями у граду і на тай начин їх промовішу. Ціль є подізання нівоа свести о значу культури код младих. За сад је ово неформално одруженје. Овај план је да до краја године то и формализујемо кроз једно одруженје културних и образовних институција и план је да се сваке године амбасадори мењају. То јест, укупно ће их негде бити око 150 по неким грубим прорачунима, све зависи од броја пријављених. У пројекат су укључене готово све културне и образовне установе у граду. Универзитет, све основне и средње школе, народно позориште, музеј, биоскопи, симфонијски оркестар, студентски и нишки културни центар, отворени клуб, Луткарско позориште. Ја се надам да ће се то десити. Просто они затрпани су неким другим информацијама до којих лакше долазе, тако да им се на овај начин омогућује много тога. И то требају да искористе. Мислим на интернет, на фејс, стварима који су затрпани джанк културом, a da na ovaj način mogu da dođu do pravih informacija i da kasnije negde i učestvuju u upravljanju različitih stvari, radionice. Podršku projektu dala je Niška uprava za kulturu, obrazovanje, omladinu i sport. Ovo je jedna jako lepa zamisla i ovo pokazuje kako lokalna zajednica sa mnogo dobre volje može da pokrene potpuno jedne nove inovativne programe i koje pružaju velike mogućnosti mladima i u domenu neformalnog obrazovanja i uopšte podizanje svesti o značaju recimo ovakvih programa koji mogu da budu zaista dobar model i za neke druge oblike obrazovanja kada su mladi u pitanju. Đaci i studenti mogu da se prijeve do početka drugog polugodišta, odnosno semestra. Ambasadori će svakog ponedeljka u okviru Minuta kulture obilaziti sva odeljenja u školama i govoriti o dešavanjima u gradu, a obezbeđeni su im besplatne edukacije i ulaz na sve događaje.